Gde ste, klinci? Kako se zoveš? Dalje. Stara se priča, ovo je vaš otac. Ovo je Kristina. Da mu natočimo jedan Jameson. Svako je po jedan, a? Boga mi će da ga šiju, veri mi. E, tamo je WC, tamo radimo šta radimo. Tamo nema kamera, tamo vodimo devojčice da ih ljubimo. Šalim se. Kako vam se čini ovaj vaš tata u realitiju? Kaj, šta ti je bilo najzanimljivije? Da. Kad ste se skinuo go.